ja ću ti, da, i kao akcija. Nice. Gucci. Pitanje. Okay, Vojo. I'm gonna ask you some good questions. Samo što ćemo prvo da te predstavim i ja ću da otvorim. 3-4 sad. Dobar dan, poštovani gledaoci, ja sam Filip Vuković, dobrodošli u Fićku Vuković LOL Experience broj 2. Sa mnom je danas Voja od Čuruga, to je Vojislav Perić, takođe više znan kao Supreme Nexus. Vojo, dobar dan. Gde si, legendo? Evo me, ja u svom kućnom studiju high-tech tehnologije u Kotežu. Boga mi napredovo si je, svaka čast. Polako, sad imaš polako, čekaj da te dovedem prvo, da se ti ja lepo ispričam uživo malo duže, a sad ćemo da napravimo kraću verziju, čisto malo da pecnemo, jel te? Kako si ti, Vojo, šta radiš? Pa evo, ekstra, vidi se po meni, kući sam bio, imam ovu korona frizuru, što znači nisi šišao jedno 3 meseca, tako da sem toga ekstra. Znači, samo onda posao, YouTube, jel radiš to i dalje? Jaka posao za jebancije, brate, samo za jebancije. Lepo, lepo, to je lepo čuti, mislim, znaš, ono, treba imati tog duha. Ajde da krenemo odmah na neka zanimljiva pitanja koja sam ti spremio za danas. Cepaj, brate, cepaj. Ovako, Vojo, pošto nam je emisija vezana za League of Legends, bavit ćemo se tim timeline-om i krećemo 2009. Reci ti meni, pošto 2009. je izašla beta League of Legends, kad si ti prvo čuo za League of Legends i kad si krenuo da igraš League of Legends? Joj, nemam pojma, brate. Ja ne znam ni kako sam čuo za to, nisam ni čuo. Ja ne znam šta se desilo tu. Znači, bukvalno ja sam ti došao s faksa jednom i imao sam LOL instaliran na laptopu, kako ubi me, znači, ne sjećam se, to se izbrisalo iz mog sećanja, ja je upalio da probam. I odio sam jednu, dve partije i rekao, je, ovo isto Dota, brate, naš. Ali bilo isto Dota na dobar način, jer u Doti, ako nisi proveo 80 sati ono igranja, znači ništa ne znaš, znači potpuno si useless. Ja sam igrao to malo peglo s drugarima u igraonici, bio sam najlošiji, ali ono bilo mi zanimljivo. I onda kad sam krenuo to da igram, bilo mi baš ekstra, ono nisi morao ništa, znaš, ljudi su bili glupavi, svi niko nima pojma. A, izvini. Igrao sam Tristanu, AP, na onoj staroj, to je bila 3x3 mapa, ako se sećaš, bio je jedan lane i išao je ovako. I zmaj je bio tu u sredini, dole je bila šuma. Da. Igralo, brate, znači, ili tu bilo dva lane. To je stari Twisted 3 line, čini mi se da je bilo dva lane. E, to sam ti ja igrao sam ti AP Tristanu, i tad je bilo bolesno pokvare, znači imala je AP scaling na sve. I bukvalno skočim na lika i ispucam ona 3 shota i vratim ga nazad s ultijem, napravim mu 7000 damage-a, lik ne zna gde. To su kasnije kod fiksovali, do 6 puta su smanjivali taj AP ratio, da bi tek negde u trećoj ili četvrtoj sezoni tako nešto ukinuli, taj AP scaling od Tristane. I ja sam to igrao iz jebancija, nisam pojma imao šta je to, nisam ono nešto se uživio, nisam znao šta je League of Legends. A koja je to godina? No, to je... Ma, nemam pojma, ja znam kad sam, okačio sam tu sliku, možda pronađeš, evo iskopaj, baš pre neki dan na svojoj Facebook stranici, datum kad sam uzeo Riot Girl Tristanu skin. Znači, to je bio besplatan skin kad, ne znam, lajkuješ njihovu Facebook stranicu ili tako nešto. Da. E pa ja ne verujem da sam nešto puno pre toga krenuo da igram, znači, verovatno, možda u najgorem slučaju mjesec dana pre toga, od tog datuma to. To je pre 10 godina, znači u oktobru mjesecu ja mislim da će biti 10 godina. Wow, znači to je 2010. To je zapravo ono kao baš dug vremenski period, mislim ono, s obzirom da, koji si godište ti, koliko godina imaš? Pa evo još malo, 3 banke. Znači 3 banke, skoro ko PewDiePie, vrete. Skoro, brate, pa ne znam, mislim da je on godinu dana stariji ili smo isto godište, tako nešto. Pa dobro, ima tu nekako, ta vaša generacija ima taj moment. Pa znaš, mi smo još nešto naučili da radimo, dok vi mlađi ste samo naučili da kukate i da serete, brate, i onda naš, onda smo mi malo više napredovali. E, ali istina, evo, baš dobro me sad skrećeš, na sledeće pitanje sad sa tim, vidiš, na primjer, koje vreme sad. Ja sad na 3 klika, pa, i to sad izgleda ovako, ono, kao... Ne, ne, umrtvi to čoveka, brate, mora čovek da nauči da radi, da nešto petlja, da nešto pravi, ako ništa ne napraviš, ništa nisi ni uradio. I to je to. Gledam, ove mlađe, znači, pametniji su od mene 70 puta, znaju 7 puta više stvari nego što sam ja znao. Znači, ja sam bio glup dok nisam krenuo možda u srednju školu. Znači, glup kao točak, vrate, znači, veze u životu nisam imao. Isto. Nisam živo, nisi imao gde ni da vidiš. Znači, sve informacije koje si dobio,
što bio preko TV-a i to su ti oni servirali, ono, šta ti puste, to znaš, brate. I tek u srednjoj školi ja kontam da sam ono krenuo da kapiram stvari i onda sam upisao fakultet i ono malo što znao i to sam zaboravio i to su mi izbrisili iz glave. Tako da sam sad isto nesposoban koji svi drugi, ali generalno vi ste mnogo nesposobnije, sad imate sve bukvalno tacni i sad ono naš trebaš uraditi nešto malo naš da dođeš do toga, ali jebi ga i to malo je previše, tako da. Istina, ima tu istinu. Tako da nam je istina, sad će isto vidiš, sad... Svaka generacija je ista, bukvalno ono neki priči, a ova je zlatna generacija, ovi su najbolji, ma svi su ista govna. Sve isto to, to je sve ciklično, to je poenta ovog dokumentarca, to. Zbog čega i snijamo sve ovo, mada o tome ću nešto ja kasnije kad budem završavao emisiju. A vidiš, zbog toga želim da ti postavim jedno pitanje. Gramno, 2013. 2014. ti dolaziš na Gramno, ako se ja ne varam, i ti kao jedna od prvih osoba kod nas postaješ content creator za Gramno, izbacuješ prve intervjue i onda je tu nekad kasnije krenula i Gramno Balkanska liga, tako da hoćeš da nam ispričaš možda tu priču, kako je krenulo to, šta se tu desilo, kako je došlo do te Gramno Balkan lige, pa ćemo dalje sa pitanjima. Koliko budeš. To bilo pre Hrista, ja s toga pola ne sjećam, znači to je baš, baš davno. Ja nisam došao na Gramno forum 2014. Ja sam tad već bio admin tamo. Ja sam ti došao tu možda od početka od osnivanja foruma. Ja sam ti bio član, mislim tad, ljudi danas kad kažeš forum, brate, 90% ljudi ne zna šta je forum. Tad ti nisi imao Facebook, nisi imao Instagram, nisi imao TikTok, nisi imao Messenger, nije bilo načina uopšte da se opisuješ ljudima, znači imao si onaj MSN, ko se seća, preteča Skype-a, i to da bi nekog imao na tome, morao si da imao nekog online druga, nekog kog nikad u životu nisi video, jer ovi što sve znaš, niko to nema, ono, brate. Bukvalno sam bio jedini u krugu od ono 80 ljudi koje znam u celom svom životu da ima taj MSN. I onda, mislim, pošto sam igrao te cepate igre kad sam dobio internet, i jedini način da ti naučiš nešto, da ne znam, igraš s nekim, da deliš neko znanje, da se prijaviš na taj forum, i to ti je ono bukvalno kao danas kupujem, prodajem, ono, da, za oglase. Da, da, da. Nešto pa ti ovi dole govore, to je sranje, ili to si ukroj, ili tako gluposti neke. I bukvalno na tim forumima smo blejali, družili se tu, i ja sam prvo baš aktivan bio na nekom lokalnom forumu. Ja sam imao tad internet koji je bio wireless, znači po cijeloj Vojvodini su razvukli mrežu, išla iz Kaća preko Budisave, do Bačkog Jarka, Novi Sad, Čuruk, Žabalj i još par sela je bilo. Znači, to je bio wireless internet, ja sam platio 160 evra opremu, znači antenu i router, i onda sam plaćao mesečno možda još nekih 15-20 evra, da bi moja antena vatala signal sa mlina koji je slao internet. Da, mora bude visoko, da, da. To je bio prvi internet koji sam ja tad imao, i bukvalno su imali taj neki lokalni forum, zvao se Lucky Forum. I ja sam tu blejao, i posle kad su pustili ovaj flat internet, jer bukvalno svaki megabajt u mreži ti se ne naplaćuje, to da. Ti je džabe. Znači ono što skineš sa lokala, a svaki megabajt van, znači ti podiš na YouTube da gledaš neki video, ili mislim tad su bili ono vidi krš, ali mogu se slušati muziku, ne znam, da, tako da, nešto. Da. To si morao da platiš, i bilo je dinar po megabajtu. I sad zamisli da odeš na YouTube da odslušaš pesmu koja je tada bila ono pa recimo nekih 12, 14, 15 megabajta, i ti si morao da platiš to. 15-20 dinara, što slušaš jednu pesmu. I tu i forum i bukvalno bili su jedino ono blejanje, i onda sam postao član onog Game Ogre foruma, ne znam da si čuo sam to, za da Game Ogre, da. I ne znam kako sam ja došao u kontakt sa Pantom koji je osnovao Gramno, i on je rešio da napravi nešto tako kod nas, za svoju mrežu, za svoje ljude, pošto je imao, on je prodavao te igre i kodove, imao je ono bukvalno ogromnu količinu ljudi koji su to od njega kupovali, pa je teo sve nekako da stavi ono u neku mrežu, nešto da čisto da se druže. Da. I onda je on mene kako tu doveo, ja ne znam kako smo mi tu stupili u kontakt, ja pojma nemam. I onda je on rešio da napravi taj forum, pa svima kao malo davo savete šta da napravi, šta da uradi, i on je napravio taj forum, i ja sam tu u početku kao bio neki VIP. A on je programer, jel da? Znači on je programer i on je pravio sam taj forum on od početka? Ne, on je lik koji drži taj online shop, on je platio dečkam da mu napravi forum i sajt. Znači to je bila samo njegova ideja, nije on to sam napravio. Okej. I ja sam tu bukvalno bio neki VIP, kao sam tu nešto pomagao, ovo ono, mislim to nije ništa značilo, da bi posle par godina mi napravili kao neki deal gde sam ja moderirao taj forum i kačio sam neke vesti i ono, bukvalno sam držao forum aktivnim za neku smešnu lovu. Znači nešto tipa 1000 dinara, bukvalno. Da, kapiram. To, ba, dobro, to je to vreme, mislim. Znači, bukvalno ja sam imao posao tu na tom forumu, kao, navodno. Znači, to je cijela poenta. A ti si na forumu imao i foru da svaki put kad postuješ nešto, kad radiš ovo ono,
Ovaj, dobijaš one poene. Kao karma na Redditu, u suštini. Tako je, i te poene si mogao da menjaš za League of Legends RP. E, da, to je pa, tako sam ja čuo za gramnu. 90% ljudi koji su bleli na forumu su bili tu, skupljali te poene i onda posle, ne znam, uzmu RP za LOL ili tako neke gluposti. I tako i ja tih 1000 dinara koje sam kao dobijao ili nešto sam uzimao RP zato da, zbog gramno foruma. Isto tako je bio fazon i o tom game ogro i tako nešto. I tako sam ja igrao LOL i bukvalno onom jedan dobar deo što sam bleo na tim forumima je bio LOL, da bi ono uzao džabe te skinove, brate. I tako da. Posle jednom 3-4 godine njima palo na pamet, to je s nama je palo na pamet, mi smo predložili Panti da napravimo tu ligu, jer je tad kretao LCS. Znači, prvi put je LCS krenuo od 2013. i mi smo teli palima s LCS-om da napravimo isto bukvalno stvar, čak smo i preuzeli ono zvanična pravila LCS-a i kao ajde napravimo nešto tako zove naše timove. I ovaj, bio još jedan... Koliko vas... Bukvalno nas dvoje imali dizajnera. Aha, i pomogao nam je Čoda da kastuje. E, on se javio, bukvalno smo napravili konkurs da svako snimi 10 minuta video kako kastuje, pošto nije bilo kastera uopšte na celom Balkanu, i Čoda je jedan od možda bio 20 likova koji su snimili 10 minuta video kako kastuje League of Legends, i od svih je bio ubedljivo najbolji, mi smo kao izabrali njega i onda je Čoda kastovao sa mnom. I to ti je cela ekipa te lige. Mi smo ono... Troje ljudi. To, znači tu nije bilo ni para ni ničega, nego smo mi skontali kao, znaš, od Pante ćemo... Ovaj, pošto se liga zove Gramno Balkan Liga, znači njegovo ime, ovaj, njega ćemo tražiti neke nagrade da RP igračima, pošto on taj RP prodavao, pa je imao dosta. I onda smo kontali da cijemo sve žive firme, kompanije, retailere, ovo ono, jer reko možda će nam neko uleteti neke oprime da damo pobednicima. I bukvalno mi smo startovali ligu, nismo imali ni dinara, nismo imali ništa od nagrada, samo taj RP koji je dao Panta i kao aj napravit ćemo pa ćemo usput nešto naći. I to ti je to, znači to ti je ono skroz amaterski projekat iz ljubavi prema igri. A šta je bilo tu, sećam se da je bila neka priča za Riot, nešto da i on treba da uleće, pa... Mi smo čutirali Riot, pošto sam ja, mislim imaš u mojim klipovima, to nije nikakva tajna, imaš oni klipove napad na Riot. Znači ja sam imao par ljudi u Riotu koje sam znao, isto tako upoznao ih online na forumima. Moonleaf, jeste, Moonleaf i bio Moonleaf. Još jedan. Panik, taj lik nešto dao otpad, pa se vratio, pa su ga prebacili, nešto, nemam pojma šta je bilo sa njim, da li dalje radi u Riotu. Uglavnom, mi smo i njih cimali, poslali smo im sve, znači bili smo na dopisivanju s njima ono preko mjesec dana, i oni su imali one klasične nagrade, ono za turnire, tipa, ne znam, 5000 RP, a one raz skin i tako neke gluposti, međutim, pošto je ovo bila liga, mi smo tražili dajte nam nešto više, znaš, ono, ljudi će igrati 4 mjeseca, ima stream, ima sve, bukvalno ono kao LCS, brate. Oni su primili, oni su oduševili, jer niko do tad niko nije ništa pravio na tom nivou, znači čak ni one velike firme po Americi, bilo je tih nekih manjih liga ili to, ali to su uglavnom bili turniri od ono dva dana i to je to, niko nije pravio ništa trajalo tri meseca. I oni su bili tu oduševljeni, oni su rekli mi ćemo vama pomoći, sve ćemo raditi da to omogućimo, da to napreduje. Oni su to kao predložili na dnevnom redu nekom njihovom sastanku, pa će oni odlučiti šta će s nama. I pošto oni to nikad nisu izložili na tom sastanku, to je tako vuklo se jedno tri meseca, da bi se posle tri meseca, ja mislim, kompletno promenila slika kako Riot pomaže tim turnirima i to. Do tad su oni davali one poene šakom i kapom, posle toga su oni ukinuli i rešili su da sve turnire organizuju oni, prekinuli su suradnju sa ESL-om, ESL-u su ukinuli da drži League of Legends i kao imamo i samo naše lige, ne treba nam nikom, nećemo ništa. I bukvalno u ta tri mjeseca što je očekalo da oni nama pošalju kao neke nagrade, mislim ja nisam očekivao će oni dati neke pare, nego čisto da će sami igrači dobiti nešto više, ne znam, nemoj mu dati 5000 RP-a, daj mu brate 50000 ili tako nešto, znaš, ili pošalji naš onaj merchandise neki njihov, brate, ja mislim da bi se svako... Da, to je tada bilo, da. Neki ono, ne znam, majica, kačket, shorts. Imali su one figurice, nešto. Imali su referral sistem, imali su gomilu tih akcija da bi privukli nove igrače, to je imali baš davno bilo. Mogli su sve i na kraju su odlučili da ne urade ništa. I to je, pa, to je to. Ja, mislim, ljudi, a dobro i tu je bilo, sećam se onda isto, mada nećemo sve nešto puno da se zaglavljamo. Mislim, tu je, znaš, da... svako, kad ne znaš ništa o nečemu, kao hoćeš nešto da uradiš, svi živi će te zajebati. I nas su svi živi zajebali. Bila je neka hrvatska organizacija, koja je bukvalno nisu kvalifikovali, ali su kao došli, rekli su možete li da ubacite naš tim u ligu, mi ovaj, nemamo ništa da platimo, ali imamo gomilo opreme koju su oni dobili od nekog sponzora, da li od, neću da imenujem firme, ali uglavnom nisu dobili neku opremu, kao vi ako ubacite naš tim, kao mi ćemo sponzorisati time što ćemo leteti tu opremu za ovaj dobitnike. I pošto svakako mi smo imali 4 tima koja su odabrana, 4 smo kao birali tokom kvalifikacija,
i onda smo odabrali njih, pa smo valjda tri birali kroz kvalifikacije, da bi dobili te nagrade, da bi igrači imali nešto da dobiju, i oni su obećali tu, ono, miševe, tastature, sluške i to, mislim, nije to bilo nešto, to je bilo sitno, znači tu, ako je ukupna vrednost svega toga, možda prelazila 150 evra u bime. Ma dobro, međutim, oni na kraju se nešto kao raspali, su to podeli među sobom, nikad te nagrade nisu poslali i mi smo taj tim jednostavno tako negde na pola ligi diskvalifikovali, jer ni oni se nešto nisu pojavljivali na meče, jer su valjda oni dogovorili nešto tim igračima da plaćaju, pa su i njih ispalili, neke firme su nam isto obećale neku opremu, bili smo u komunikaciji s njima, isto su svi ispali, znači nismo dobili jednog jedinog miša, jedino smo imali dobru medijsku podršku, jako su nam puno pomogli Telegraf, znači ovaj današnji. Znači, Telegraf je svaki naš stream kačio na svoj sajt, u svoje novine objavljivo i na svoju Facebook stranicu koja je tad imala možda preko 100.000 ljudi. I jako nam je pomogao Alan Page, Tech Expose. Znači, on je li tad bio, Page, on je tad bio najveći YouTuber, lik je imao možda nešto preko 50-60.000 subscribera na YouTube, bio ubedljivo najjači tech kanal. I on je neko smo došli do njega. Tech Expose, tako je. Nekako smo došli do njega i on je svidjela mu se ideja, rešio je da podrži, znači lik nam nije uzeo ni dinara, kačio nas isto svake nedelje, delio streamove i to. Znači danas, evo, ja imam pola miliona skoro subscribera na YouTube-u, kad upalim svoj Twitch stream, u najboljem slučaju, znači ono da se sve zvezde poklope, tu će biti 100 ljudi. Tada, prvi dan otvaranja Gramno lige na Twitchu je bilo 1500 ljudi. 1500 do 1800, nije prešlo 2000, ali je došlo 1100-1150. Da, ali kao 2013. Danas TPL, brate, neki gejmovi ne prebace, ono, 1000 gledalaca. Da, ma to je tad bila, ono, bre, evo te, prvi put da se nešto tako dešava, ono... Sad je ovo igrača bilo možda u celom svetu, ono, 15 miliona u najboljem slučaju, sad ih ima možda 100-120. Ma da, ma to ti kažem, to je, znači, ti si ono tad bio, da kažemo, jedini, ja to, content kreator, da kažemo, ono, za League of Legends, samo u to vreme. Bio jedini, bilo je još ljudi, ali su svi to radili baš amaterski, znači, ja sam jedini. Pa to ti kažem, jedini koji je imao neku prate, znači, ono, imao je ljude koji prate to što radi i zajedno neku priču aktivnu koju ste gradili, mislim, to sad... Ne možeš da osporiš nikako, to je tako bilo jednostavno, to je trajalo baš dugo, mislim ja sam rastao bio, mislim uz tu priču, ja sam brate imao 13 godina, ti do 2015-16, to je znaš ono, ušao u puberte dečko, razumeš, ono krenulo mu rast od lačice brate, da ne treba, razumeš i brate ono, kako da nemaš taj moment, tako da to je okej, okay. Ali pazi, znaš šta mene još zanima? Za ceo taj moment, znači, posle toga kod nas nije bilo, znači, još godinu dana nekog većeg turnira, ali su se desili neki turniri koji bi želeo da skrenemo pažnju. Znači, pre Gramno lige, takođe je bio ESF, u kom je učestvovao u Rumuniji, znači, učestvovali su Baka Prase, Double Aim, ne znam ko još, nije ni bitno, oni su posle sve isto bili se i takmičili na Gramno lige, ali možeš da kažeš, neke ljude koji su to ono, igrali i s kojima si možda bio ostao u kontaktu pre nego što je počeo ESF 2015. Ja se iskreno toga jako malo sećam. Znam da smo prvi put čuli za taj ESF. Kad je bio prvi taj kad je Srbija išla? 2014. Prvi je bio 2013. kada su oni išli u Rumuniju. Ja znam da... sam generalno zbog te lige bio u kontaktu sa svim živim nazovi pro igračima na onoj našoj sceni i proturila se vest da će od te godine i Srbija imati svog predstavnika za League of Legends. I o tome bukvalno nismo čuli ništa jedno 3-4 meseca, znači niko se nije oglašavao, nigde nismo mogli da čujemo kako će se birati ekipa, kako će se sastavljati, da će biti neke kvalifikacije, šta se dešava, da bi na kraju čuli da će pet nekih momaka koji su u to vreme, ono, bili su Diamond igrači, bili su dobri igrači, ali ništa posebno, niti imaju nekog timskog iskustva, ni ništa, su izabrani kao oni nas predstavljaju. I ja sam tu iskreno, pa nisam ja nešto sad popizdeo, ni bio nešto ljut, niti sam ja smatrao sad da, ne daj Bože, da treba ja da igram, ja sam tad bio možda Diamond 5, ono, u najboljem slučaju. Nego jednostavno mislio sam da veće šanse imaju timovi koji su već unapred sastavljeni od ovih naših domaćih igrača i recimo da je tad otišao Kalu Gaming, da, kako su se zvali, bi oni tamo pokidali. Oni su tad bili iskreno, znači te 2013. godine, kad scena još nije bila toliko razvijena, pa ja mislim top 20 tim u Evropi, ali jednostavno nisu imali s kim da igraju, nisu mogli protiv koga da se nadmeću, znači oni su ubijali tad, oni su nenormalno bili jaki, znači ljudi nisu i dalje svesni koliko je tad kod nas LoL scena bila jaka iz prostog razloga zato što još nisu letele tolike pare u e-sports.
Znači ima... Da. Tržište nije postojalo nije praktično, postojalo, nije bilo tržište. Nisu imali trenere, nisu imali skrimove, nisu imali teretanu, kuvara, bukvalno su svi sedeli kući i igrali LOL po ceo dan. I onda su naši igrači mogli da se takmiče, i to kako su mogli da se takmiče, bilo je par jako dobrih. Mislim, tada ako najste neki moj video iz 2013-14. Znači ja sam igrao neke rank partije, ja sam pravio neki presek tipa za rank nešto i bukvalno gledam onu tabelu, onaj ranking, ja sam bio tad možda platinum 1 i bukvalno ispod mene je bio Milica. Ovaj, ajde, Lončić. I ja sam grešno isprozivao, rekao, vidi ga ovaj Šaban, gde će on bre. Znači, ja nisam ni znao ko je dečko, on je tad možda imao 11, 12, 13 godina, ubi me, naš, ono, ja ispred nje kao. Međutim, eto, par godina kasnije lik postao najbolji igrač ovih prostora i danas igra kad, Španije ili tako nešto. Da, za Giants je igrao, čini mi se. Dečko uništava, ono, eto, znači, bilo je jako malo ljudi, nije ih puno igralo i bukvalno taj ESF je izašao ono kao prilika da napokon naši timovi nešto dokažu na stranoj sceni. Da, mogu ovaj da ti ispričam šta se tu desilo, evo, ovaj, ja, prilike sam povatao. Evo, ja sam ja to video, to je šta smo vi videli, to je šta je stvarno bilo, znači, jer ja i dan danas ne znam šta je bilo, ali, znači, ja sam tako video kao ono priliku da se neko naš dokaže i ono odjednom oni izađu sa pet nekih imena gde ono ne znaš nikog, sve su neki randomi. Niko nije... Baka prase, Skankilić. Nisu ni niko čuo za njih, niko je video da igraju negde, brate. I on se ja napravio kao neki rent video na to, na tu firmu. Ja znam, sad mislim, ja sam radio sa tom firmom, oni su nas vodili u Nemačku 3-4 godine zajedno, mislim, ja sam to posle tek skapirao, ali iz nekog razloga, to jest taj ISF je došao u kontakt sa Srbijom i sa tim našim nekim sportskim savezom, da preko našeg glavnog distributera, to jest uvoznika uopšte gaming opreme i to, Computerlanda. Znači neko od njih je bio kontaktiran i bukvalno su im rekli, mi znamo da kod vas scena nikakva ne postoji, ništa ne dešava, izaberite vi kao neku ekipu da predstavlja našu zemlju u LoL-u. I oni su upali u, ne znam, igronicu ili su znali neko te ljude, neko su bili ono s njima, ili je neko znao nekog pa je nazvao je koje znaš dobre LOL igrača, ovaj buko lupu u jednu igronicu i svih pet su uzeli ono 100 do stola, vrate, znači svi su sedeli igrali zajedno i oni su otišli na taj ISF. I onda sam ja tu napravio kao neki rent video, isprosivio sam taj Computerland što su oni to tako uradili, međutim realno ljudi tad nisu nikog ni znali, niti je postala cena ni ništa. I na kraju su otišli Baka, Prase, Double A, ko je još bio s njima, Zdengvo. Zdengvo, bio je Demented i... ili tako neko, ne mogu da se sjetim. I ne znam koji mi je mid igrao. Demented je sport, Zdengvo je carry. Baksaur, Baksaur. Igrao top, Baksaur, e. Baksaur. Zdengvo je tad stvarno bio dobar igrač. Demented Clown, vikalo se da je jako dobar, ali nije se nigde ono nešto pokazao. Dok za Bako Praseta, ono tad niko nikad nije ni čuo, brate, Double A je igrao nešto, ali to su bukvalno bili njegovi počeci. Mislim da je tad Baka bio veći rank od Double A-ma i da je kao igrao bolje i da se ovaj ugledao na njega. Jeste. I uglavnom oni su otišli tamo i izblomirali su je najstrašnije. Znam da je Baka igrao Tindemera na topu, ko što uvek igra, na Fido je nešto bolesno. Nije... Puko... Uzo je First Blood. Uzo je First Blood, da. Uzo je First Blood, nemoj. Kada ste ga posle zvao, taj video i dalje stoji na mom kanalu iz 2013. godine. Ja imam intervju sa Bakom Prasnom kako su proveli tamo, koji ih izabro i to. I onda sam ja skonto, brate, da ono naš... Nije se tu desilo ništa loše, niti to neko otišao preko veze, niti tu bilo neki namještenje. Jednostavno ljudi nikog nisu znali od tih igrača, ono znali su da ti klinci stalno igraju tu igronici. I stvarno su bili dobri, znači oni uopšte nisu bili loši igrači, svi su bili Diamond 1 ili tako nešto. Da. I samo su ih izabrali, oni su otišli, jednostavno nisu nikad igrali zajedno. Pogotovo što ovaj, neki nisu imali baš mentalitet za timsku igru i onda je to puklo onako žestoko i meni je bilo žao, nisam ja to njih ni isprozivao ni nešto radio tu zato što sam ja kao nešto bio ljubav. Nego si želeo ja jednostavno, našta, razumem te kao neko koje... Jer to je se znao da imamo brutalne igrače u to vreme, znači mi smo postali neki stvarno jak tim, naša ekipa bi bila u top 3. Znači bez jednog naša ekipa bi bila u top 3 da je neko recimo iz Gramno Balkan Lige prva dva tima, mislim ajde nismo mogli poslati ove Hrvate, kako su oni zvali ekipa, sad me ubi, gde Perks bio. Kako se zvao njih tim? Ne mogu se sjetiti. Bio je Kalumovi, oni su bili drugi odmah iza njih. Da. Bilo ubedljivo da je dva tima na Balkanu, da su ta dva dima otišla na ESF da predstavljaju Hrvatsku i Srbiju, znači oba bi bila top 5, to potpisujem, znači 100%. I ono to se završilo, mislim, prošlo, ja sam tu pričao sa Bakom Prastom, on mi je tu otkrio ovaj sve detalje, kako se to desilo i šta, i ono, bilo mi je malo žao, ali preboleli smo to i shvatio sam kako to funkcioniše, znaš, ono, jer ti kad nemaš ekosistem, kad nemaš sredinu iz koje mogu da izlaze igrači, to ti je kao u fudbalu, brate, znači ono, kako ti izbereš najbolji tim u zemlji ako onaj, ne znam, iz Subotice nije nikad igrao sa onim iz Beograda, znači nemaš pojma, nemaš veze, tako da. Da.
Tako je. Ovaj, takođe tu je, mislim, eto ta cela priča. Ja sam čuo da se to desilo, da su oni prvo njih zvali nešto ranije, zato što bilo je da Južna Afrika neće da se kvalifikuje na takmičenje. Dobro. Znači, Južna Afrika, pazi, znači, Južna Afrika neće se A mi kvalifikuje smo u na tom rangu bili takmičenje. tada, da. Mi Južna Afrika. Pa Južna to ti Afrika gde kažem. 98% stanovništva nema internet. Pa to ti kaže, ali pazi, mi smo imali u 2011. i 2000, 3000 ljudi na Fejsu sveukupno. To je najveće bilo ono ikad tada u tom momentu. Što meni ne čudi, realno. Ali pazi, Južna Afrika kao neće, onda na kraju je vrate i onda jedan dan pred početka turnira, tog u Bugarskoj, bukvalno su ih ono navatali opet na brzinu i rekli je kao Švedska ili Švajcarska je odustala, kao igrate. I mi kao udo ja, mislim oni. Jasno je. I igrali. I to se bilo desilo, a to sa Computerlandom i to, ja mislim da to ima veze neke sa onim što se dalje. Neću sada puno pričam o tome, jer nisam siguran i ne želim da delim bez veze informaciju koju nisam siguran. Ali ima veze i dalje sad, mislim, Znači sa njima tom svaka celom tom čast što su pričom. uopšte našli ekipu, ja verujem da je to bilo To, ono bukvalno u 5 do 12, kao dajte nekog brate, samo daj pošalji nekog da nas predstavlja Pa i to. bukvalno to, bukvalno to. To je eto bilo to, na primjer, ništa, to je to oko te glavne lige i to sam samo eto želeo, na primjer, da čujem i tvoj deo priče, jer eto kasnije ću se čuti sa igračima koji su igrali bili sa A mi ti Zdenkom i sa tu sam ja ostalima. najviše, eto ja kriv, ja sam bio kao neko lice te e-sport scene kod nas i Lola, međutim ja sam to, mislim, ja nisam ništa znao, mislim, mi smo to pravili Ali ti si se iz ljubavi. redeemed, ti si redeemed, ti si redeemed, Mi smo brate, to ti si to, pravili iz znači... ljubavi jer smo voleli LOL tad, ja sam to igrao, brate, svaki dan, znači, ja sam Pazi, bukvalno... ženu svoju Simanu si ostavljao, sadašnju ženu, tadašnju devojku nisi teo da odeš kod nje jer je bolesna, jer si morao da ostaneš da kastuješ granu Balkan ligu. To je znači rečenica koja mi je ostala urezana i vjerovatno ću je pamtiti dok me ne ubije nešto. Tako da, da, to ti kažem, stvarno, to je, mislim, nikad nije bilo tako nešto, to je bilo izneseno do kraja bar. I za to ti se okolično i zahvaljujem jer i meni to bilo interesantno, a i tada smo se ti i ja nekad prvi put ono stupili u kontakt što će nas odvede dalje na sledeće neke malo zanimljivije teme. Sledeća stvar koju sam želeo da pričam po CSF-a jeste prva srpska LoL liga. Dobro. Ukratko, čisto malo da je A bilo je šest pomenemo. prvih srpskih LoL liga, tako da ne znam na koji mi. A na prvu srpsku LoL ligu koju sam ja kastovao sa Čodom. Dobro. Ko je to organizovao? To su organizovali ljudi koji su posle napravili tim Belgrade Ice koji je kasnije postao Crvena zvezda eSport, to Dobro, ja o tome, ali ne znam veteran. ništa. A dobro, Ali pričat ću ljudi, više o tom znam u ljude, dokumentarcu. ali znam da je, Daću to mi je ti. najgluplje, znači svako ko je pravio nešto vezano za LOL ili za generalno e-sport je uvijek bio najveći na Balkanu i prvi na Balkanu. Znači tako da mi danas ako kucate u internet prva LOL liga, izaći vam jedno sedam različitih liga i čak je prva LOL liga postojala i 2018. godine, imali su baš ozbiljnu ligu, na kraju nikad se nije odigralo finale jer je propala neka televizija, nisu isplatili pare i na kraju bukvalno su igrači igrali ligu 7-8 meseci, nisu dobili ni dinara, bilo im je obećano. Tako da, bilo je gori slučajeva nego nas. Mislim, čisto radi perspektive, Gramno Liga se odigrala, sve se odigralo, igrači isto nisu dobili ništa, dobili samo RP od Pante i od Riota. Od Riota po 5000 i skin, od Pante po 3000, svaki igrač tako nešto, ono, pobednici. Ta hrvatska organizacija nas spalila za hardver, nikad nismo dobili ni miša. Kako su oni spalili nas, tako smo i mi morali da ispalimo igrače. Tad od streama i od YouTube-a bukvalno se nije zarađivao ni dinar. Ja sam bukvalno snimao do 2016. godine ili 15. Tad sam dobio prve pare od YouTube-a ili tako nešto. Nisu bile ni Da, to sam... donacije, ni imalo PayPal-a, niti imao kako ni poslati neko pare. Znači da je tada situacija bila kao danas, znači mi bile potvorili na streamu PayPal i rekli bi sve donacije idu u fond nagrade igračima, deli se, ne znam, prvo mesto 40%, drugo 20%, i treće, ono, treće, četvrto, peto, šta ostane. I to je kao fora. I bukvalno bi skupljali donacije na PayPal, međutim ti tad nisi imao PayPal, nije ti imao niko poslati pare. I u Srbiji da. niko nije mogao, recimo, preko pošte da nam pošalje tastaturu, jer mora se plati carina. Ja sam od onog gigata dobio tastaturu koja košta 100 evra, morao sam da platim 50 evra carinu. Znači, bukvalno smo bili u teškim govorima, danas je sve lagano, onaj, šta god da organizuješ, da uradiš može, onda ništa nisi mogao, bukvalno. Tako da je Gramno Liga se neslavno završila, svi su nas živi spalili, svi su nas zajebali i ništa nismo mogli da damo igračima i čak i dan danas su mnogi kivni na mene, recimo Prks, on misli da sam ja njega zajebao, da sam sve pare uzeo sebi, da sam sagradio vilu, kuću, evo, bukvalno, potpuno ista soba je ovde iza mene, kao i te 2013. godine i bukvalno ništa novo, nemam ni od nameštaja, isti orman, isti krevet,
Ista cvetka za peglanje, evo je tamo virio i noga, isti cvetko, samo sam nabavio i crva, eto, ovaj, to je. Kako se zove, znači sledeća stvar koju sam teo da te pitam, jeste, znači baš eto bila vezana za to što si bio napravio konekciju, ostale te, znači lige nakon Gramni, izgleda kao da se stvara trend. Ja nisam čuo jedan turnir do prvog turnira koje je napravila Fortuna u Hearthstone-u. Da je ono sve bilo legit 100%, da bar nije bila jedna glupost koja nije proizvela iz ljudske pohlepe, ono. Pa, znači kako su posle nas pravili turnire, znači svi koji su pravili turnire posle nas, pravili su turnir zato što su čuli da je sport popularan, zato su znali da je gaming kod nas veliki iako nema neku oformljenu scenu i mogli su da izvuku pare od nekog da to naprave. Znači, ja sam sad vlasnik neke firme, ja cimam drugu firmu, e, ajde da napravimo zajedno turnir, to će da nas košta 5000 evra. Oni kažu, dobro, to nije strašno i oni uzmu ti 5000 evra, naprave turnir, daju, ne znam, 1000 evra igračima ili dve, tri ostave sebi i kao to je turnir, peglajte se, cepajte se. Naravno, to je mnogo ozbiljna stvar, ti napraviš turnir koji je live, dobezbediš računare, internet, sponzore koji će to pokriti, ljude koji će to raditi, bla, bla, bla. Ali u 90% slučajeva ljudi koji su pravili te turnire nikad nisu tako nešto radili, nemaju pojma o e-sportu, manje više, i to su radili čisto kao izvor zarade, znači to im je bio posao. Nisu to radili ni iz ljubavi, nisu želi da scena napredi ništa, nego su mogli da izvuku neki budžet. I zbog toga danas 90% firmi u Srbiji, hardverskih firmi, uopšte neće da uloži u e-sport. Znači eto, ako pogledaš sponzore danas na Fortuni, to su ljudi koji nemaju veze sa gamingom i sa e-sportom. Da. Pića, jela, dostava hrane i tako te neke budalaštine koje veze nemaju sa gamingom. Znači, jer jednostavno sve firme koje su tele da ulažu, koje žele da potraže gaming, su dali pare nekom koji ih je zajebo i više ne žele uopšte se petljaju to. Tako da, eto, mi smo bili prvi, nismo dobili ni dinara, uradili bi sve kako Bog zapoveda i nalaže, jer bukvalno nismo imali nikakve troškove, sav stream išao od moje kuće, niko nije morao da plati internet, nisu bili zaposleni ljudi, svi smo ovo radili za džabe, znači imali smo troškove nula, imali smo full odrađenu ligu, dizajnera ništa nismo platili, što nam je sve napravili, se bukvalno javio na forumu, rešio da nam uradi sve. Znači, to što je on uradio nama za tu ligu, danas košta između 8 i 14 hiljada evra, kad bi recimo otišao da tražiš to na Fiveru i sve, da ti neko napravi sve, znači, okvire za streamove, za igrače, one transition scene, da. Znači, toliko ti danas te agencije naplaćuju, da, da. Recimo, full branding za neku ligu ili tako nešto. Znači, on je to sam lik sve napravio za džabe, I takve momente sad pogotovo teško da ćeš videti, jer ono, neće. Ali što je najjače, uopšte mi nije žao, jer realno danas kad vidim kako se obavlja taj posao, znači da. Ja prvi nisam za to, to su ti mućke, malverzacije, rekla, kazala, i danas je sav e-sport koji postoji stižemo korporativan. I tu, znači, pazi, nema niko ko samo se time bavi. Znači, radi nešto drugo, su isti u dilu sa nekim, znači, ona ima interesa zbog toga, pa ti zato pušta to i to je to, znači, nema pravog, izgubio se pravi gaming, znači, sve su danas pare i interes. Smišli, ali ajde, eto još jedno prvo pitanje, malo je to vezano za ove neke zanimljivije stvari, ali verujem ja da ti voliš da pričaš, mislim, eto, i o biznisu, i o poslu, i o... Pa mislim, ovo je nešto znam, pa kupljalo to. Ono 8 godina, mislim, ja ovom nikom nisam nešto ni pričao, ni se ko pitao uopšte, nikog to ni ne zanima. Ljudi ono su tu, dođu, prođu, odu, nešto ih zanima, pa ih nema. Ja verujem da 90% ljudi koji su me gledali tad, koji su igrali LOL i ono, obožavali to, danas uopšte niti igra, niti gleda, pola njih se toga ni ne seća, ima možda neki mali broj koji će možda i videti ovo, ali ono, mislim, lepa vremena, mislim, to je ono deo odrastanja i deo shvatanja i sazrevanja kao čoveka i ono, naučiš i kako se sa ljudima i ko će te zajebe i ko neće, tako da lepo jedno iskustvo, definitivno. Verujem, pa ne sumnjam, kako i ne. To radi opet, da. Mislim, ja ne bih nikad bio youtuber da nam Gramno Liga nije propala. Jer sam ja tad bukvalo na kraju Gramno Lige, mi smo pravili te turnire i to je gledalo možda 300, 400, 500 ljudi. Ja upalim stream, i dođe mi kao devojka u goste i mi sedimo, bukvalno odgovaramo na pitanja, ništa ne radimo i tu dođe 2.500-3.000 ljudi u Twitch. I onda sam ja skonto, jevo te naš, ono ljudi hoće se zabavaju, da se zabavljaju, ono, boli ko za turnire i to. Tako da sam ja posle toga bukvalno batalio turnire i sport i ono krenuo da snimke i povijem YouTube. Sad eto, teo sam da pređemo na malo taj zanimljiviji deo, da izađemo malo sad iz tog e-sporta i da se bacimo konkretno na te stvari vezano za tvoju LOL karijeru i za tvoju LOL YouTube karijeru, jer ti već neko vreme ne snimaš LOL i to, jel bi sumirao kako je to, pošto smo videli kako je krenulo i kakva je avantura tu u stvari bila
I to je bukvalno deo istorije sad neke, pošto vidjet ćemo posle, pričat ćemo i o tržištima, spomenuo si malo pre, sad se stvara jedno veliko tržište i dva velika giganta koje se bore za njegovo tržište. Ove, ali do tada, ajde reci mi, šta se dalje dešavalo u tvojoj LOL YouTube karijeri? Kako si krenuo, gde je bio pik i gde je krenulo to da ide kao? Pa iskreno, to nikad nije krenulo nizbrdo, mislim, LOL je popularan, mislim, pa je popularan, i on će biti popularan. To. Jednostavno, ja sam se zasitio, ne znam koja je to godina bila, kad sam krenuo snimam Clash Royale. Znači, ja sam igrao LOL i dalje, ono, svaki dan, ceo dan, i u jednom momentu me toliko smorilo, jer sam sedeo u kući i kao, aj, šta ću da igram sad, i kao, igraću LOL. I ne znam, gledao sam nekog na internetu, neki walkthrough radio i ne znam ni koju igru igra, ubi me sad. I onda sam skontam ovako rekao, evo te, zvekro sam, ono, 350 dana u igranje LOL-a, ili ne znam koliko imam, ajte, molim nekog da proveri, pa nek napišu u komentarima. Ovo, ne znam koliko imam. E, i onda sam skontao, evo te, naš, toliko igara ovih godina zadnjih, koliko ja snimam LOL i ono, bavim se skroz LOL-om, je izašlo brutalnih sa ekstra pričom, sa dojaja radnjom, sa ono, stvarno stvarima koje kad pređeš, kad proživiš to, ono, malo si bogatiji kao čovjek i to. Ukolno sam sve to propustio i onda mi je dopizdalo iskreno, rekao, brate, šta više ovde radi, neću, neću ceo život igrati samo jednu igru. I onda sam prvo napravio pauzu od LOL-a, ali sam i dalje izbacivo te klipove, ono, nisam toliko igrao, batalio sam ranked, ali sam ono snimao te klipove i tako neke zebancije i to. I onda, eto, na moju sreću ili nesreću, ovaj, sam provalio Clash Royale. Znači, bukvalno to je ono, bukvalno početak jer je smartfona kod nas, svi su imali telefon. Moram samo ja throwback da bacim prego što kreneš o Clash Royale. Od onih cool klipova, od onih cool klipova vezanih za LOL što si pravio, znači ono, famozna žilava buba, prvenac, razumeš, neki sa Rushvajzom, Fat Rushvajz, veliki shoutout za Rushvajz, pozdrav za njega. Ovaj, koji ti je bio omiljeni od tih klipova što ti je Rushvajz uradio, jer po tome si realno postao nekako i mainstream u community-u, ako mene pitaš. Koji bi bio? Ja, buba nije, možda. Mislim, dobar je video, Kunkla, ali... Da. Kubura u bubreg, to mi je možda i najjači. Jer, tako sad sa nostalgijom gledam onog starog Gangplanka, ovaj novi mi je očajan, kao i realno 90% tih vrkova koje naprave za nove heroje, znači bespotrebno ih iskomplikuju i ono totalno ti ubiju svu želju da ih igraš. Ne znam ko je igrao onu staru Katarinu, to je bila tako sprdnja, ono, bukvalno niko je ni igrao i odigrao ozbiljno, samo uzmeš ono malo da se sprdaš, ono da se igraš. To. Danas Katarina, brate, znači ono moraš da odigraš 100 gameova da bi uopšte skonto mehaniku, onda bi ti ušlo malo u prste. Tako da ono taj neki stari Gangplank mi je ono bio. Mislim, ti klipova ima možda neki 50-ak, 60-ak, svi su do jaja, ali Kuburo u bubreg mi je do jaje i ima onaj striptizete, taj je baš bio isto za jebancija. I jesem čitaj, ma nemam pojma, brate, do jaja. Mislim, da, to je bukvalo ono... Meni je krivo što to nikad nije postalo popularnije i slavo. Ta živena buba je ono kao prvi klip, pa su to svi došli da gledaju, međutim ove posle i ne toliko da, ljudi, ali da, to je i dan danas toliko smiješno. Ako nisam pogledao 20 puta bar žilavu bubu, ne znam, da... Ove godine, pazi, ove godine. Dobro, možemo sada ako hoćeš dalje na taj Clash Royale, pokrili smo i... A mislim, nema to šta puno da se priča, mene je LOS morio, krenuo sam da igram neke druge igre, ja ne znam šta sam tad igrao, krenuo sam CSGO da igram malo kao aktivno, mada sam skontao da je to isto sranje kao i LOL, pa sam presto kad sam ušao onaj Gold Novel i kao tu ti treba skill, to je ozbiljna igra, to ovo, to ono. Ja sam odigrao možda 20 gameova, učio sam onaj Gold Novel Elite, i bukvalno objavio sam jedan video kako igram i taj rank i ono svi su ispotpisali ti si bustovan, ti nemaš pojma ti ok, ono igra glupa, brate, dozla, mislim da je dobra igra, nego je prelako se climbo ti kao i u svakoj drugoj igri, ono ko malo koristiš glavu i onda mi to smorilo i bacio se na telefon, na te Clash Royale ili je baš igra bila ono otkrovenje za mene, jer je taj takmičarski deo bio brutalan, znači te borbe jedna i jedna su bile prezanimljive, tad početak samo Clash Royale je bilo do jaja i video sam. Mislim, nisam video, nisam ja to uradio ni zbog posla, ni zbog nečega, ovo meni je bilo prezanimljivo. I ono, znači, teo sam da se bavim bukvalno snimanjem igre 15 minuta i da posle toga igram nešto ono iz ebancije. I taj Clash Royale mi je to omogućio, znači ja uđem u Clash Royale, 15 minuta napravim neki video i bukvalno ga samo ono isečem početak, kraj, intro, outro i izbacim video. I to su gledali ljudi, nenormalno, znači imalo je 5 puta više pregleda nego svaki LOL sad. I onda sam bukvalno posle toga mogao da radim šta hoću, a tad sam, verujem, završavao i fakultet. Krenuo sam bio da radim, ja i sam upisao master, pa sam slušao ta neka predavanja i to, nisam nešto imao puno vremena.
Tad ono Samo sekund. Tad još YouTube nije bio ono smrt kao danas, gde moraš da izbacuješ svaki dan video da bi bio relevantan, ono mogu si izbacuješ komot, ono svaka 2-3 dana, tako da ono bilo mi je super stvar za predah, a u to vreme moj kanal rastao baš zbog tog Clash Royale-a nenormalno, jer bukvalno svaki čovjek imao Clash Royale na svom telefonu i sve živo su gledali, tako da ono, tu sam se ja dobro odvojio od LoL-a. Posle toga su dolazili neke druge igre, ja ne znam šta sam još igrao, posle Clash Royale-a je bio Brawl Stars, mada sam ja i dalje snimalo, ali izlazili su klipovi da, uvek. Da. Pa izlazio Brawl Stars, pa ova Zuba, pa ja ne znam koje je tu još igara bilo, šta sam ja to još radio. Međutim, što je problem i što se ja odvojio od LoL-a, nije zbog LoL-a, niti što sam prestao da ga igram, mislim, evo, ja i sad igram, sinoć sam igrao ranked do 3 ujutru. Jednostavno, YouTube se promenio. I YouTube je počeo da klasifikuje ljude u grupe. Znači, ti pre su bile grupe, znači, gledaš muziku, spotove, ti si čovjek koji moji muziku, samo ti izlaze muzički klipovi. Voliš filmove, ne znam, klipove, vlogove, ono, samo ti to izlazi. Voliš gaming, izlaze ti svi gaming klipovi, nije bilo toliko sadržaja. Danas je sadržaj 800 puta više nego što je bilo onda, znači dnevno izlazi, onda je možda izlazilo na celu Balkanu 100 klipova ono dnevno, znači svih zajedno YouTubera. Danas izlazi 5000 klipova, 100%, znači svih živih YouTubera i ljudi što kače, i onda jednostavno sadržaj je mnogo više i onda su oni to podeli po igrama. Znači ako ja igram Clash Royale, Brawl Stars i Zubu, to su mobilne igre, oni to nude ljudima koji igraju mobilne igre. Ako ja igram League of Legends, oni to nude ljudima samo koji igraju League of Legends. Igram CSGO, to ide. I onda jednostavno moj kanal je propadao zbog LoL-a. Znači ja sam snimao te mobilne igre, tu su pregledi išli nenormalno puno, subscriberi, sve ekstra, i onda snimim LoL, i ono svaki dan pregledi sve manje, jer jednostavno on taj LoL klip ne šalje ljudima koji igraju LoL, nego ga šalje ljudima koji igraju Clash Royale, Brawl Stars i ostalo. I bukvalno taj klip niko ne gleda i neki brutalan klip koji bi ono imao 100.000 pregleda, ja LOL koji napravim, na kraju završi sa 10, jer YouTube vidi da to nikog od te grupe ne zanima i samo ugasi taj klip, neće više da ga preporučuje. Tako ti YouTube danas prolazi, znači ti izbaciš video, znaš i sam, verovatno radio si one teorije zavere, teorije zabave. Svi to urade, Radio si teoriju, znači te izbaciš video, video se servira tvojim subscriberima i na osnovu njihovog ponašanja oni ti ga šalju dalje ili ga gase totalno. I onda sam ja bukvalno sam svoj kanal zakopavao, gde sam čak krenuo ponovo nešto sa LoL-om pre možda neka 2 meseca, izbacio sam par baš dobrih klipova te montaže i to. Međutim, jednostavno ti klipovi su stali na 10.000 pregleda, jer jednostavno YouTube ne želi da ih promoviše dalje, jer to kao nije moja ciljena grupa. Tako da ja danas da bi uradio nešto sa LoL-om, morao bi napravim novi kanal koji bi se zvao Supreme Nexus LoL i da samo kačim LoL. A i ovako imam 2 kanala i stvarno mi se ne da, pa, ne da mi se. Od ovoga, mene lično interesuje, ostio sam ga za kraj, ako bi se pokazala mogućnost, ako bi se desilo to ikad, da eto, to se razvije još na neki, znači ovo pre 6 godina, mislim da niko nije mogao da zamisli. Za 6 godina šta će da bude, ako bi ti se ukazala prilika da učestvuješ opet u e-sportu, makar to opet bio i Brawl Stars e-sport, znači ono, u e-sportu bilo kom, jel bi se možda bavio tim? Pa mislim, ja nisam nikad prestao se bavim e-sportom, ali sam više ulogu organizatora zamenio ulogom nekom talenta ili nekog ko privlači gledaoce i komentatora. Tako da sam se ja bukvalno evo bavio e-sportom, ove godine još ni u čemu nisam u srcu, ili možda i jesam, ne sjećam se. Mislim, pravio sam eto sam ligu za ovaj Clash Royale, imali smo 7 dana svako večer turnir. To je i streamovano i ovaj sam se takmiči, ono bile baš zajebancija. Tako da ja nisam prestao se bavim e-sportom, samo se bavim e-sportom za druge igre, eto bio sam i ovaj komentator za LoL prošle godine, ja mislim da je bila jedna Adria liga ili je to bilo pretprošle. Ovaj tako da ja nikad nisam prestao se bavim time, ja sam i dalje u e-sportu, pratim, gledam sve, volim. Evo i sad se odigrava jedna Adria liga, ovaj na celom Balkanu bacili su novu igru, ima i FIFA i Brawl Stars i Clash Royale. LoL-a žalost ne mogu da prave, Riot traži neke bolesne pare da bi pravili turnir za njihovu igru. Tako da jedino na Balkanu i kao što će biti više neka liga ili tako nešto, biće ovaj Fortuner, oni imaju jedini da plate, a ovi ostali teško. Da, no, to mora da se plati, to su bolesne sume, znam da je isto neka gaming televizija koja je bila tražila prava da bukvalno samo prikaže jedan Blizzardov turnir, da li za Hearthstone ili za Heroes of the Storm, i da su im tražili neke bolesne pare. Znači bolesne pare da promovišu njihovu igru na televiziji, što je ono van svake pameti. Van tako pameti, da je Blizzardov e-sport savjet propao, to nećete vidjeti u naredno vreme sigurno. A ovaj, šta se taj u stvari bilo pitanje, da li viš mene u e-sportu? Pa ja kažem ti, nisam nikad ni otišao, komentarišem i Clash Royale, Brawl Stars. Eto što je interesantno, prošle godine sam radio i za ESL. Radili smo na engleskom jeziku, njihovu ligu.
South East Europe, ESL South East Europe region je bila kao liga. Najbolji timovi su išli na evropsko prvenstvo, bio je Brawl Stars turnir, tako da i oni će vjerojatno praviti nešto krajem godine, sad kako je ova situacija, pa je malo e-sport zatajio, malo pali para. Ali e-sport je ono moja ljubav i ja sam bukvalno sam i počeo da igram ozbiljnije LoL zbog e-sporta, eto to je da se vratim ono sami početak, eto da s time i završim. Znači kad sam shvatio LoL ozbiljno, jeste kad sam video finale LoL svetskog prvenstva s druge sezone. Znači ono prvo sam preskočio kad su igrali u podrumu Fnatic i Millennium. Nego Moscow Fire. Drugo, igrali su Azubu Frost i CLB. U stvari da. Okej, okay, izvini, to je Azubu Frost. Njih sam gledao, izlazili su na stage i tamo je bilo gomila ljudi koji su ovako mahali onim igračima, tapšali im, a oni su izgledali kao ono najgori nerdovi na svetu. I ono kad su igrali League of Legends, ja tu gledao, krenuo, kopčao stvari, to reku, ovo je ozbiljna stvar, brate, sad ću ja krenuti malo ozbiljnije da igram. I onda sam ja krenuo da igram ranked i odatle sam uopšte počeo svoj LoL pool. Tako da e-sport je tu, ostaće sigurno, e-sport je prelepa stvar, pratite, gledajte, uživajte. Eto, ako me budete gledali negde, super, kažete ćao, ako ne, bit ću negde drugde i to je to. Ok, Vojo, hvala ti puno što si bio tu sa mnom, eto, nadam se da ćemo imati neku priliku i da se čujemo i opet uživo kad bude ovo sve malo eto, poraslo bude još. Bude neki event sigurno. pa i to, eto, samo da prođe ovo korona, tako da. Hvala ti, Vojo, im ja nisam da dam odjavu. Ok, ljudi, to je bio Vojislav Perić. Boje od Čuruga, Supreme Nexus, čuli ste šta on ima da kaže. Ovo je sve u sklopu marketičke kampanje, ovaj ceo serijal vezan je za League of Legends, vezan je za ovaj dokumentarni film koji izbacujem uskoro ovde na YouTube kanalu. Tako da vidjet ćemo šta će još biti u sklopu ovog projekta i nadam se da ste uživali ili da ste bar preživeli. To je bilo to. Ljubav vas Isa. Bye bye. Tebe mislim non stop, po danu i na dnu, kaže horoskop.